I danas radim isprobavanje njemačkih slatkiša. Danas imam jedan sladoled. Ocjenjivat ćemo ga tako da... Oblik. Što baci. Oblik mi... Pa dobar oblik. Možda treba malo ovo nešto bolje vratiti, ali... Idem na ukus. Bežem uho. Samo da vam kažem, imam ovi 6, tako da... On velik, ovako taki sam kupio. Čekaj. Ovo je ko Kinder jaje. Kinder. Ovo je čokolada. To je Kinder. Kako bi lijepo ovo. Vidimo se kad ja kroz ove pojedem. Ljudi, ovo je božanstveno. Koliko je ovaj lijep sladoled, to je nemoguće. A gledat ću Njemačku. Idete. Vi ćete veliko pakovanje i ovako će biti sladoled. Pisat ćemo vam ja. Odite u Reve, to je ta prodavnica, tako da se vidimo kada ja ovo pojedem. Sad sam rekao da mi je dobro na čokoladu, vidite. Pojeo sam čokoladu, sad ćemo vidjeti kakav je ovo. Bježim, Znači, sladoled je epic. Amazing, brate. Onaj poslednog klipa prošlo je možda sat vremena i onda ovo snimam, mislim dan snimam, tako da istam je majice i sve. Kao što vidite na ovom mjestu ćemo sve snimati challenge, ali gameplay ćemo tamo gdje mi je televizor. Mogu vam kazati. Tako da vidimo se kad cijeli pojedem. Znači ljudi, ja ću vas sladoled pojesti kad prestanem snimati. Ovo je čista desetka, ovo je možda najbolji sladoled. Jedan od najboljih, možda i najbolji na svijetu. Ona čokolada. To vam je ko Kinder, da jedete bilo koji Kinder. Izvinjavam se. Majko, mođena. Majko, Božja. Ljudi, sve je toliko lijepo. I tako. Sladoled je čista desetka, nema nijedan minus, 10 plus je za vas. Da, možda 10 sam, nije 10 plus, možda ima ljepših, ne znam. Znači da to je bilo to za ovaj video, vidimo se sljedećem, čao.